Ti ćeš. Što će ja gledam, da ste...
Ja došao ovako sam, popio, malo je, hajde. Ostaće kad tu ovdje, kolega, da ja odim. Biće napolje ovo ono, pa napolje. Ajde, ovo je kratko, da. Ne, ja dolim, što sam ja pošao. A ovo dolim. Ja, šta treba, izvinite, šta treba? Šta ja treba? Samo da vidimo, samo nije da vidimo. Problem, evo, ne, znači, šta ja, treba, ne ide mi. Nije problem. Ja, znači, ne boji se nije probirao, pa mislim, čemu je pojem teba, ja, u ratu bio, ovo, ti. Bože, dole. Ne znam, ja ti kažem, pa mene, stojim, znači, nije problem. Ja sam bio u ratu. Šejica, borac, otac mi je pogledao, brat mi je umro, mati mi je umro, čemu je pojena? Gospodine, to nema nikakve veze s ovim. Nikakve veze s ovim, ništa ja, što je... sa ženom, što je otišla u oči, ko sestri, šta ja... Evo, kolege će da isprovjeravaju šta je, kako je, da li se poduze mjere radnje prema... Samo se malo smijete. A jo, a se smijem, ne, kam šta? Ok, nema problem, nekakav... Boko i dok aparat isti duže. Znaš mi da Boko vidi da se vede. Aj, lagan. Lagan. Samo duvaj, aparat će pišta. Kad prestane naš dobro. A, kam nastav, nastav. Čekaj. Aj sad. Lagan. Samo duvaj. Ajde, još. Nemoj prekida. Nemoj prekida. Pusti. Prekini. Ajde, da. Lak, ajde. Ajde, dobro. Vidiš? 2,6. 2,06. Dobro, ja. Od kolege će sad dalje studije koja se nam da pisati. Stavi ruke na vozilo, širi noge. Gdje imamo ništa? I hladnja vam. A moraš petriš, što je? Što budu? Reći, otvori novčanje. Otvori gepo. Uzmi svoje stvari, otvori gepo. Prvo će.
otvornom tu kesu malo. Otvori nam ova vrata, zadnja, prednja. Hladno oružje na kotke, aj malo izađi s vozila. Otvorena malo vrata ova, od uzadača i zadnja. Stati, ako ja spravo ono, sam kupio sandvič, hvala mi, tema kuće. Kako da je otvorena mi ova, od uzadača i zadnja. Mirza, otvori nam ovdje ovu kasetu. Thank you.